ne propustite vašu omiljenu emisiju Talk Show. U najnovijem izdanju Talk Showa Ljiljana Kabjanović-Đurović je govorila o iskustvu koje je imala sa čitaocem koji je želeo da kupi njenu knjigu. Ja sad tako potpisujem knjige i vidim da jedan čovek stoji već pola sata i lista moje knjige. Ja mu priđem misleći da je čovek neodlučan za koju da se opredeli, dakle da nije moj čitalac, nego prosto hoće da počne da čita te knjige i da treba da, prosto da želi da se opredeli. Priđem i kažem da li ja mogu da vam pomognem. A on meni na to kaže, gospođo, meni niko ne može da pomogne. Ja ne mogu da kupim ni jednu od ovih knjiga. Tatjana Olujić je iznela svoje mišljenje o kulturi u našoj zemlji. U kulturi se godinama, da ne kažem decenijama, dešava uvek jedno isto. Ako ste u okruženju i prijatelj sa ministrom i ministarstvom, uglavnom možete da imate neku, da kažem, ne vulgarnu, nego umetničku korist, a ukoliko niste, jednostavno, ministar ni ne misli na umetnike, čak koji su renominirani i stekli svoje ime, jednostavno ne primećuje, niti se bilo ko brine o njima kod nas. Boki Milošević je opisao u čemu leži njegova sreća. A što se tiče sreće i tog najsrećnijeg, najdivnijeg trenutka, pre svega što imam četvoro dece koji su, hvala Bogu, živi i zdravi i vrlo uspešni, svi su magistri i svi deluju u svojoj profesiji. To je s jedne strane, s druge strane, budući da su moje dve supruge odlazile Bogu na istinu, bile su bolesne i teško je naći svog partnera i žena da nađe svog muškarca, a i muškarac ženu. Ja sam vrlo srećan što sam, zaista što kažu, pod ozbiljne dane došao do jedne osobe koja je moja supruga sada, Biljana. Ona je iz Bosanske Gradiške, znači Bosanka, i vrlo sam srećan zato što se uzajamno poštujemo i imamo zajedničke stavove prema životu i vrlo smo srećni i šta bolje od toga. Milena Plavžić dala je svesrdnu podršku televiziji KTV. Sama ta imena koja dolaze kod vas govori sve o vašoj televiziji i o direktorici Dani, ko ste i šta ste, i ja se zahvaljujem vama i Dani pogotovo. Stvarno, što kažu, tolike godine da opstaje, uprkos svim podmetanjima da ova televizija možda čak i nestane, jer mnogima smeta, ona je eto opstala i opstaje i dalje, nadamo da će opstati, i toliko ste gledani, jer ja kada gledam vaše emisije, pa ovako nekada ko sa pevačima, mojim kolegama razgovaram, rekao, Bože, pa ko Dane dolaze pevači iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Bosne, rekao, stvarno ne postoji televizija da toliko ima izvođača koji vrlo rado se odazivaju, znači to sve govori o vama i hvala vam. Boki Milošević se nadovezao na Milenine reči. Prvo i pre svega, vrlo je lepo čuti da svi nekako volimo domaćicu ove televizije koja ima šarma. Ljiljana Kabjanović-Đurović prisetila se trenutka sreće iz prošlosti. Kad je objavljena moja prva knjiga Javna ptica pre 25 godina, ja sam eto bila presrećna, ta knjiga je 3 godine čekala na objavljivanje, od kad je bila prihvaćena dok je objavljena prošle su 3 godine, kad je knjiga objavljena, ja sam je stavila u tašnu, nosila sam tašnu preko ramena i neprestano sam ovako dodirivala desnom rukom tu tašnu da se uverim da je ta knjiga tu. Tatjana Olujić je primetila jednu zanimljivu pojavu. Postoji jedna interesantna emisija na Radio Beogradu, ne znam tačno kako se zove, slučajno sam uletela u nju, gde su nam tako pojedinih bitnih ljudi za naše društvo i prosperitet naše zemlje pušteni, kako govore, pre 10-15 godina, šta govore sada, i to je vrlo interesantno komparisati kako kod nas ljudi vrlo lako menjaju svoje stavove i mišljenje, kako vetar duva, tako otprilike menjaju, tako da svaka čast onome ko ima stav. U najnovijem izdanju Talk Showa Milena je govorila o kolegi Bori Drljači, koji uvek iskazuje poštovanje prema direktorici televizije KTV Danici Radić. On uvek hvali našu direktoricu, kažem,
vašo i našo uvek kaže Dana je prva liga, to je jedna od najlepših žena. Stvarno uvek on to nekako ističe i mi svi kažemo da je Dana, što kaže, jedna divna žena, prelepa, prezgodna.